o oboljenjima štitaste žlezde. Ovog jutra razgovarat ćemo sa potpukovnikom doktorom Sašom Kikovićem. On je endokrinolog u klinici za endokrinologiju Vojno-medicinske akademije. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Ukoliko želite da postavite pitanje našem gostu, a znate da to možete, trebalo bi da nas pozovete na broj telefona 06 77 300 300. To je i ujedno broj telefona sa naše GlobalTel aplikacije. To možete recimo da uradite na vašem smartfonu, da preuzmete tu aplikaciju, a nas onda pozivate potpuno besplatno. To smo morali naučiti. Da. Kako se ne bi nervirali naši gledalci zbog računa telefonskih, želimo da bude besplatno, pa da im onda, kako se to kaže, ne proradi štitna žlezda. Štitasta. Ajde da to računimo. Štitasta ili štitna? Štitasta zato što liči na štit. Ona je oblika štita. Nalazi se ispred grkljana, na prednjoj strani vrata, sa obje strane. Oblika je štita i zato se zove štitasta žlezda. Ista je kod muškarca i kod žene. To je pravilan termin, pravilan izraz, štitasta žlezda. Dobro, ali zašto žene utisak imaju češći problem sa štitastom žlezdom? Pa to je više neki hormonski status žena koji je specifičan, pa onda se i neke bolesti štitaste žlezde uglavnom 5 do 7 puta javljaju češće kod žena nego kod muškaraca, jeste. Znači, gotovo da svaki 20. čovjek na svetu ima neki problem sa štitastom žlezdom. A to nešto od skora, to bolest modernog vremena, s obzirom da nekako mi se čini da naše majke, bake nisu pričale o nekoj štitastoj ili štitnoj, kako smo je mi nazvali. Jeste od skoro saznanje za bolesti štitaste žlezde. Verovatno i ranije je bilo tih nekih problema, ali je screening, to jest rekrutacija tih bolesnika bila mnogo manja, a sada se mnogo češće ljudi javljaju lekaru zbog raznih problema, neke se otkrivaju i slučajno, incidentalno, tako da mnogo češće danas srećemo pacijente sa oboljenjima. Koji su najčešće? Šta može najčešće da se nekako vidi, prepozna, napipa, eventualno u toj regiji vrata? Može da se prepozna u regiji vrata uvećanje štitaste žlezde, ona je površinski organ, ona je blizu kože, može da se vidi, znači, kod muškaraca prilikom brijanja, kada podignu vrata, kod žena koje su često predogledali, mogu da primete uvećanje štitaste žlezde, mogu da primete i neku pojavu nekog čvora u štitastoj žlezdi prilikom te ekstenzije vrata, to može se vidi i golim okom, a može da se napipa. A objasnite nam, čemu uopšte nama služi ta štitasta žlezda? Štitasta žlezda, znači, ima mnoge funkcije u organizmu, ona, bukvalno hormoni štitaste žlezde deluju na sve ćelije i tkivo u našem organizmu. Regulišu, ti hormoni regulišu, znači, rast i razvoj, mnoge metaboličke procese, termogenezu, tj. Održavanje temperature našeg tela. Znači, hormoni štitaste žlezde bukvalno deluju na sva tkiva u našem organizmu. Kakve su ovo sada, evo, gledamo ilustraciju, kakve su ovo tačke neke koje su, jel su to neke čvoriće? To su paraštitaste žlezde. To su male žlezde koje se nalaze iza štitaste žlezde. Ima ih po dve u paru, dve gornje, dve donje. I one regulišu metabolizam kalcijuma. Ona uluče parat hormon. Hormon koji reguliše metabolizam kalcijuma. Dobro, a pomenuli ste te čvoriće, da li oni mogu da budu bolni, kakve strukture treba da budu oni koji su bezopasni, a kako, šta ne bi trebalo, ne bi valjalo da napišemo? Čvorići su, znači, lokalni tumefakti, znači lokalno bujanje tkiva. Na sreću naših pacijenata i nas, to su najčešće benigne tvorevine. Na šta treba da se obrati pažnja? Sami pacijenti treba da obrate pažnju na neki brzi rast čvora. Ako primete da se taj čvor naglo uvećava, ako dobiju takozvane kompresivne smetnje, promuklost, otežano gutanje čvrste, tečne hrane. Znači, to su sve neki upozoravajući simptomi kada... Ajde da objasnite, evo sada u programu, ženama, svi znamo da je ona tu negde, ta štitasta žlezda. Kako se vrši pregled? Ajde nam pokažite. Dakle, šta radimo? Podignemo glavu. Da sedneš ovdje. Takozvana inspekcija, znači pogled. Baš mi interesuje da li imam neke probleme. Jeste. Znači, prvo pregledamo pacijenta pogledom, znači gledamo kako izgleda taj vrat. Kako izgleda taj vrat? Da li primećemo neko uvećanje u regiji štitaste žlezde? Ona se nalazi između jabučice i grudne kosti. Dobro. Znači, prvo pogledamo vrat. Znači, ovdje sa strane. Ne, ovdje. Sa obe strane. Ja sam mislim da je ovdje. Tako je, sa obe strane grkljana. Dobro. I šta treba da vidim? Mislim, samo mi recite, je li u redu ili nije u redu, pošto živa sam se prepala. Ovako, pogledom je u redu. Onda se radi pregled štitaste žlezde. Kako sami to da pregled? Rukama. Prepipa se vrat. Niste rekli, skinite se. Nema potrebe za ovaj pregled. Znači, rukama, sa obe strane opipamo štitastu žlezdu, vidimo da li ima tu nekih čvorića, uvećanja. Gde pipamo? Tu pipamo. Evo ovdje. Sa obe strane, vidite, sa obe strane grkljana, tu se nalazi štitasta žlezda. Ali ima čvorića? Nema čvorića. Znači, opipamo štitastu žlezu, nakon toga ide
ultrazvučni pregled štitaste žlezde, gdje onda možemo da vidimo kakva je struktura štitaste žlezde, da li u njoj ima nekih promjena, kakva je prokrvljenost te štitaste žlezde i nakon toga ako uočimo neki čvor u štitastoj žlezdi koji nam je sumnjiv, ima neke karakteristike ultrazvučne koje su suspektne, onda taj čvor možemo da punktiramo. Znači jednom tankom iglom uvodimo u čvor, uzmemo sadržaj i ispod mikroskopa naši patolozi pogledaju taj sadržaj. Znate šta je sad problem? Dakle, postoje te stvari koje su očive golim okom na dodir i tako dalje. A čini mi se da